Sednica Okružnog odbora sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti Pirotskog okruga danas je održana u sindikatu u Pirotu. Na dnevnom redu bilo je materijalno ekonomsko stanje javnih preduzeća i upoznavanje sa aktivnostima Republičkog odbora sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti. Milan Grujić, predsednik Republičkog odbora sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti Srbije, rekao je da će ovaj sindikat nastojati da u pregovorima sa vladom Srbije obezbedi bolje uslove za poslovanje javnih preduzeća. Moj današnji dolazak vezan je pre svega što imamo jednu izuzetno važnu vest i možda najvažnije i kapitalno rešenje, a to je sutra sa potpredsednicom vlade, odnosno ministarskom saobraćaja, građevine i infrastrukture, imamo aneksiranje i produžetak važnosti posebno kolektivnog ugovora za teritoriju Republike Srbije za naredni 3 godine do marta 2021. godine. Ne moram da vam kažem koliko je to značajan akt za sve zaposlene. To je jedini i prvi put u Srbiji da su svi zaposleni u komunalnoj delatnosti oko 70.000 ljudi, 69.000 i 870 prema nekim zvaničnim podacima, izjednačeni u minimumu prava. Prema rečima Grujića, u Pirotskom okrugu su uglavnom primanja zarada redovna. Posebno u Babušnici, da je gde bilo najteže da suši neki sistem redovitosti uplata. Naravno, to ne mogu reći za Belu Palanku. Ima malo osionog delovanja i poslovodstva i lokalne samouprave, što smatraju da sindikat nije partner, ali mogu da vam kažemo 145 opština, u najvećem broju postoji izuzetno razumevanje i jedna dobra koordinacija, saradnja, i gde god je takav odnos pokazuje se napredak i poboljšanje. Pirot sa izuzetkom i velikom pohvalom za odnos delovanja lokalne samouprave, predsednika opštine, posebno direktora komunalnih preduzeća i sindikata. I da ne budem neskroman i kurtozan što sam danas ovde, da bude da smo došli se hvalimo, prosto ja to moram da kažem ili je to istina. Deluju kao porodica, veoma odgovorno, veoma interesno. U Srbiji više od 30% zaposlenih u komunalnim delatnostima prima minimalnu zaradu.